Dobar dan, dame i gospodo prisutni, hvala vam što ste došli na tribinu, Srbije vam ne damo. Danas ćemo da pričamo sa tri narodna poslanika, s kojima ćemo da pričamo o tome kako da se borimo i da li ova država u stvari brine o nama. Parlament je postao arena i postoje reality, što nije dobro, da vam odmah kažem. Ali mi nemamo pravo sada da kažemo, e, nama se to ne sviđa, pa mi tu nećemo sada da radimo i da se borimo. Moramo se borimo. Uslovi su takvi kakvi su. Oni nama neće dati bolje. To što su tamo ti ljudi preko puta nas, u klupama, koji se ponašaju kako se ponašaju, pa oni su također tu kao deo nekog šireg plana, plana da okade građanima Srbije tamo ne, politiku, i da ljudi kažu, pa ovo je nepopravljivo. Tamo ono što se vidi preko televizije, to je ništa u odnosu ono što se tamo dešava. Ali mene niko nije terao da ulazim u to, ja idem tamo gde je problem. Mi smo ovde se skupili da, ne, što se mene tiče, ne da ja vama pričam, nego ja bih odmah prešao na vaša pitanja. Ovde je sve ispričano. U ovoj zemlji je sve odavno jasno, sve su dijagnoze postavljane. Za nas pitanja, ne za Vučića, kakvi smo bre mi to ljudi, ako dozvolimo da nam gaze ne njive, ne reke, ne pašnjake, nego osnovno ljudsko dostojanstvo. Zašto smo mi svi zajedno večeras ovde? Da pošaljamo jednu dobru sliku. Jer ovo, ljudi, nije borba za vlast. Ovo je borba za slobodu i očuvanje esencijalne supstance našeg društva. I mi tu borbu ne smemo da izgubimo. Pitate me da li je pravosuđe srce Srbije. U zemlji u kojoj rukovodi političko krilo organizovanog kriminala, naravno da je pravosuđe neophodna institucija budućeg pravnog poretka, ali ona je ovoga trenutka razorena u parapaču. Ja vas uveravam da je popravljivo i da sve možete se promeniti i da sve zavisi od nas. E sad, vi ste dobar uvod napravili, rekli ste da li samo poslanici treba da se bore. Ne samo. Svakako poslanici moraju da iskoriste te mandate koje su dobili od građana, da tamo u tom auditorijumu, na RTS-u 2, kažu nešto što građani Srbije nisu imali prilike da čuju godinama unazad. Ja ću vas podsjetiti da smo bili pune 3 godine zbog bojkota van parlamenta, van institucija i republičkih i lokalnih, zato što je bila ideja da treba napraviti veliku žrtvu da bismo dobili neku korist, korist u smislu izbornih uslova pre svega. I ja mislim da nismo ovog za šta uspeli da napravimo i ja to kažem otvoreno, nisam siguran da je to bilo najpametnije. Moglo je da da rezultate, nije dalo, idemo dalje. Srbijo ovoga trenutka rukovodi političko krilo organizovanog kriminala. Jedna od definicija mafije, možda to ne znate, jeste sprega organizovanog kriminala i vrha države. Aleksandar Vučić je šef organizovanog kriminala u Srbiji. Sada da ustanu iz groba. Al Capone, onaj Mike Corleone, pa oni bi otišli na Andrićev venac da poljube ruku i da mu kažu to kume, mi smo sanjali da napravimo ovakvu državu. Ovo ni u mafijaškim filmovima nema. Pa ljudi, nećete verovati kakve će se serije snimati kad sve ovo prođe. Šta treba da radi čovek u Krepoljinu? Šta treba da radi čovjek u Lukavcu? Šta treba da radi čovjek na Staroj planini ili bilo gde, gde mu se pojavi nekakav investitor, da strani ili domaći, i kaže, da, da, mnogo je dobro za tebe, evo imam čak i dozvolu, crno na belo, dala mi Zorana, dala mi Vesić, dala mi Đedović, dala mi Vučić. Da si ti lepo sad nosiš odavde da se tornjaš sa svoje njive, da batališ i stoku i pašnjak, vinograd i sve ono od čega živiš i od čega hraniš sve nas ovde. Postoji jedna grupa ljudi koja ima šta da kaže, zna kako da kaže, koja se ne boji i koja praktično razotkriva sve ono što se dešava u zadnjih 11 godina. A dešava se to da Srbija svakim danom sve više i više propada, raspada se sve. Sve se raspada. Mi živimo u državi koja ima najveću narkoplantažu u Evropi, na 12 i po 13 hektara, gde se uzgajaju tone marihuane,
onda stečeni upravnik Specijalnog suda za organizovani kriminal, Aleksandar Vučić, iz Dubaija, 5. oktobra 2022. godine kaže: Šta? Tona i po marihuane? To ima svaka kuća u Srbiji. Pa je li ima vaša kuća tonu marihuane? Pa jedan onaj nesrećni čovjek u Gornjem Milanovcu, 78 godina ima. Uhapsili su ga na pijaci, sa 4 kila rezanog duvana i već leži 6 meseci u zatvoru. Ideja jeste ovde da prvo nestanu ljudi, a onda kreće ova faza u kojoj se nalazimo i bit će sve više i više, a to je čerupanje prirode, čerupanje naših života po principu ko šta dohvati i obrni okreni, možda držimo ovde tribine danima, mi možemo skupštini tamo da radimo, da se borimo kako god protiv svih tih ludaka koji je puna na skupština, pošto je Vučić onaj to ruteros nezamislive ljude, ali nas za 50 godina, surova je ta matematika, ako ovako nastavimo ovde na ovim prostorima, biti neće osnovno da sačuvamo našu vodu, vazduh i zemlju, elemente i da sačuvamo, da bi mogli da sačuvamo ljude.